trener vaterpoliste Crvene zvezde Dejan Savić rekao je posle pobjede nad Partizanom u finalu nacionalnog kupa da je na Banjici viđen pravi spektakl kojeg je Srbija čekala 20 godina. Čestitke pre svega mojim momcima, naravno i igračima i treneru Partizana na fer i korektnoj borbi, stvarno jedan veliki spektakl. Ono što je Beograd i Srbija u vaterpolu čekala jedno 20 godina, sigurno možemo da kažemo. Borba i utakmica je bila stvarno dostojna finala. Mogu slobodno da kažem, tri četvrtine smo na neki način dominirali da bi jednostavno u četvrtoj četvrtini stali i Partizan je pokazao pre svega svoju mentalnu snagu, iako su to sve golobradi i mladi momci pred kojima je stvarno velika budućnost. Iskusni Nikola Rađan istakao je da je duel u bazenu Banjica ispunio sva očekivanja. Teška utakmica, stvarno teška utakmica, pravo finale. Videli su kako su u ambijentu igrali obje ekipe. Ovo je za mene stvarno bilo veliko zadovoljstvo, bio deo ovakve predstave. Drago mi je što je Zvezda posle u svojoj istoriji postojanja Zvezda nikad nije osvojila kup Srbije, to jest kup bilo koje države koje je bilo u prethodnom periodu. Ovo je prvi kup za nju u njenom postojanju i meni je drago da sam deo istorije. Tribine na Banjici bile su ispunjene do poslednjeg mesta navijačima večitih rivala, a golman Zvezde Denis Šefik naglasio je da, iako su se pojedinci plašili incidenata, u nedelju je pobedio ipak vaterpolo. Mislim da je večeras najviše pobedio vaterpolo u Srbiji. Mislim da su navijači mogli jedni, drugi, treći, četiri da pristoje jednom vaterpolu kako nije mogo nigde da se gleda sem kod nas. Mi smo dobili večeras utakmicu, mada i Partizan da je pobedio ne bi bilo nezasluženo. Gledala se jedna utakmica više nego neizvesna. Mi smo mislili da smo je završili na početku treće četvrtine, međutim Partizan je do kraja utakmice pokazao da to nije tako. Na kraju smo mogli da izgubimo, došli smo sa 7-4 na 8-7 i mislim da je tu ekipa pokazala opet jedan jak karakter.